ove pesme trenutne, ovo što poslušamo, ovo od nekih svih koji što sam ih nabrao. Da ovaj jala brat Buba Koreli Rasta. Brasta, mrasta, smrda, buba, švaba, pireli, gume, koreli, snobovi, mobovi, ne znam ni ja koji nadimci, konji, ferarijevi, ne znam ni ja šta sve to nema, odredi, elitni, relje, melje, ne znam ni ja šta se sve to ne sluša, to svaka pesma. Kurve, kola, konji, beli praškovi, i oporeko oružje, navodno, iz kog niko nikad nije ni pucao, niti ga jedan metak ne znam, pa ne znam da repertira, bre, oni kao nešto upadaju, nešto fantomkama otimaju, kriminal se propagira, otmi, uzmi, drži, vadite se mere, ovako, one žene, jeftine, otkriću ti tajnu malu kolajnu, otkriću ti ovo, neke pesme, bode me sveče. To tera se u propast, tera u samoubistvo. Ne možeš iz te pesme ništa dobro da izvučeš kao poruku, da pošalješ. Nego, oslušaš refren, oslušaš pesmu, čuo si i zašla ti je, i taj ritam te nešto zanjela. Nema poentu muzika. Izgubila poentu. A onaj što bulje, bulje, mulje, bulje, taj jela buba smrda. Mulje, bulje, bulje, bulje. Ti ne znaš šta on kaže, bre, duže. Nemam ništa zaista na nacionalnoj osnovi protiv tog čoveka. On je ovo odvratan kad ga vidi, s onom bradurima. Napraviše pa. Jedino zašto im skidam kapu. I zašto ću im pružiti ruku kod ikada vidim. Kažeš, Borazio, ti si faca. Evo ti ruka. Sjebo si ceo sistem. Sve si nas zajebo, svršio si nas imam po faci, napravio si pare, uzio si nam pare, jebeš nam omladinu i boli to kuk. Ove klinke sve se satiru sa njim, šaljaju poruke, samo da se pale da se bile sa njim. Jedni, tih nekih tu. I onaj MC Konjan, će to radit? Nešto vrpska ovako, nešto nogicama, nešto ovako. Onaj neki što šumadinac voda da nešto. Druže, to da si pred 10 godina pustio. Tog što ja neko iskakuće glavom ovako nešto i onog drugog šumadinca. Ljudi bi ti se smijeli, neko bi ti šamarao na sred ulice, neko bi ti šta je bre ovo. Ovo nešto na nogicama ovako nešto radi. Nešto mrcka, vrcka, nešto. Ponaša se ko Pederčić bre neki ko ne zna na što ono liči. Ono moje dete treba slušati sutra. Zato ja mog Davida teram odmah Mike Tysona da gledam.